Blagi Jovanović, šef specijalne policije grada Beograda. Predsedavajući Đorđević pita, da li znate šta u vezi Draže Mihajlovića sa Milanom Nedićem? Optuženi Jovanović, ja znam o sastanku Draže Mihajlovića sa Milanom Nedićem. Taj sastanak sam ja ugovorio. Avgusta meseca bio sam pozvan od Kalabića na jedan sastanak sa njim, Neškom Nedićem i Račićem, četničkim komandantima. Račić je rekao, mi smo uvereni u vaše prijateljstvo i pozvali smo vas da organizujete sastanak Milana Nedića sa Dražom. Ja sam rekao da mogu organizovati taj sastanak i on je održan u selu Ražanu kod Valjeva oko 20 časova uveče. Tu su se Draža i Nedić sporazumeli o isporuci oružja i novca i o tome da Nemci neće napadati četnike, na što je Nedić rekao. A vi meni garantujete da sve ovo neće biti upotrebljeno protiv okupatora. Mihajlović kaže, da sam ja znao da ste vi organizovali banjički logor, vi mi iz Beograda ne bi izašli. A ceo taj razgovor i sastanak sa Nedićem, to je velika moja greška, to je tačno.